Ovo je 15. put kako mi organizujemo zimsku školu folklora, tako je mi zovemo, prislonili smo se i Božićnoj školi sportskog centra, zato što u organizaciji uopšte Božićnih škola sportova ima i deo kulturnih aktivnosti. Tu spadamo i mi, kao i svake godine, i ove godine je odziv veoma, veoma dobar. Deca žele da se oprobaju u svemu i svačemu, pa eto i kod nas. Obično bude da 70% njih se opredeli da nastavi da se bavi ovom našom umetnošću, a ove godine se to upisalo, krenulo je na časove škole 32. Ono što je malo aprijatno jeste što ima samo vrlo malo dečaka, mnogo više devojčica, dečaci su opredeljeni za neke više sportove, tako da oni će vjerovatno kasnije se priključiti svom tom radu. Što se tiče rada, radimo od 10 do 11 aktivno vreme, tako da su oko 11 i 15 već slobodni i to će trajati tokom zimskog raspusta.